Evo kako rekoh, u gosta nam je stigao slikar i pisac Mihajl ili Mihajlo Miša Kravcev ili Kravcov ili Mihajl Vladimirović Kravcov. Pomože Bog, Mihajl, dobro došao. Očigledno rusko poreklo. Čisto rusko poreklo, mada sam odrastao ovde, navijam za naše klubove protiv stranih, za našu reprezentaciju, ali to je to. Znači, to su neki beli Rusi tamo posle revolucije. Dede je bio, on je kao mali dečko, 12 godina imao kad je stigao. On je bio u oficirskoj školi i on je bio sin oficira, onda mlađi brat ne nasleđuje imanje, nego ide u oficir ili sveštenik, kako je bio običaj. Pa kod Srba je bilo 3 sina, da jedan je Bogu, jedan je kralju i otadžbini, a jedan je za dom. Dakle, jedan ide u sveštenike, jedan u oficire, a treći kao domaćin ostaje da obrađuje zemlju. A četvrti neka se straći. A četvrti dalje kako već, da. Da. I tako mu je deda putao preko Šangara, 2 godine stigao u Dubrovnik i ovdje završio šumarski fakultet kasnije. Uspeo zagledati banjicu, nije može knjige da se napiše. Mišo, ja sam stavio slikar u potpis, mada i književnik, kao slikar si poznati na ti smo. Da, hvala. Hvala i tebi. Dakle, kao slikar si poznati, ali ti sam ne možeš da se opredeliš, da kažeš ja sam prvo jedno pa drugo, nego čini mi se da i jedno i drugo ravnopravno, potpuno čak možda tvoja emocija. Kad budem prestao da volim, to više neću raditi. Ja još uvijek volim i da slikam i da pišem. Aha. Šta je prvo krenulo? Od kad znam za sebe, ja sam crtao. Bila onda ona serija Bonanza, ne znam da li sećaš. Kako ne, Bonanza sa 4 brata. I konja Apaluza od Little Joe. Tuflasti. Tog Tuflastog sam ja crtao, to je moj prvi crtež da nije Čiča Gliša. I onda je bila druga serija Osvetnici Dajana Riga, alias Ema Pil. I ona se meni sve sviđala kao malom dečku. Ja sam pokušao da nacrtam pravo kako izgleda, ne kao što sam ja mogu kao Čiča Glišu. Tu su moji prvi crteži. Ali konj je izgleda ostao. Evo ga, mi najavljujemo danas izložbu koja će biti otvorena u kulturnoj stanici Eček 15. aprila, dakle 3 dana nakon ovog Vaskrsa istočnog, to znači sredu. Tako je. Delfini. Je li ima neke veze, neka fascinacija morem, delfinima? Volim more, volim delfina, slikam sve ono što je lepo. Ja nikad neću slikati otkinute glave, ružne misli, to nije za javnost. Pa dobro, konj, delfin, žena, viš ti malo šta lepše. Samo je sad redost. Pročito sam emisiju, potrebio reč koju sam ja želeo. Točno tako. I sad ovde je i žena i ova konj kao čudesno biće. Govori se da je pas najbolji čovjekov prijatelj. Ili pripitomljeni vuk. Da, u jednom trenutku beli čovjek imao 2 druga u lovu, konja i psa. Ali nekad davno su ljudi verovali u Bogu Poseidona. I konj je bio njegova sveta životinja. Poseidonov? Originalno Poseidonov. Navodno, konj je dar Boga Poseidona ljudima. U stvari šta ima konj? On ima muška prsa i ženske sapi. Ja to znam kao slikar. Da li slika muško konj ili žensko konj? Drugo, svaka životinja ima rep, bičoliki, kao gajtan, kao nastav kostiju. Konj je jedina životinja kome kosa ponos raste iz glave i iz repiće. I on nas podsjeća da nosi 2 pola u sebi. I da smo jedno biće, kad smo čovjek i žena zajedno, smo jedno biće. Sad izvinjam se ako nas sad ukinu ovi iz modernih vremena, ali ja kažem da je tako. Mišo, moderna vremena nećemo uopšte komentarisati. Naša deca još uvek uče u školi Darwinovu teoriju. Darwin je dobio titulu i sve po redu, ali ne želim možda komentarišem. I ja svaki put kažem, kogod misli da je postao od majmuna, ja ga podržavam u tome. Neko da u kavez. Upravo to. Ja verujem da smo postali, da nas je Gospod stvorio, nešto, neka energija. Navik na sebi. Atavizmi postoje, to je činjenica. I put duše je nešto drugo.
I mnogo je života na zemlji, ali to je već potpuno druga priča, druga olimpijska disciplina. Šta je prvo? Pretpostavljam da je prvo bila slika, pa onda reč. Da si prvo naslikao nešto, pa napisao. Mislim, Kao mali sam logičnije. onda više slikao, u stvari sam već i u školi svuda dobio nagrade za pisanje. Ne, lažem, prvo sam dobio nagradu za crtež. Baš konja sam naslikao jednog u drugom razredu, mislim sam na škole. Ili sam u prvom mešan, davno je bilo. Onda sam kasnije počeo jedno i drugo. Želeo sam da budem pisac. Nikad nisam planirao da budem slikar. Ali eto, to je ispalo tako. A htio si budeš pisac? Da. Što, si počeo da čitaš rano? Čim si Uvijek sam čitao. Uvijek. Ili ima neko ko ti je bio jako zanimljiv? Recimo, ima ih sigurno u ovom dugom vremenskom periodu od dečaštva pa do zrelog doba, ali... Ja sam se neko vezivao za pisce, na primjer za Erskina Caldwella, za Zilahija kao mali. Ja sam vezivao za one pisce koji nisu baš u topu interesovanja. Nikad nisam volao Karlažu, nikad nisam, evo, Kamenito ima hoće, ali ja nikad nisam Dostojevskog toliko uzdizao. Tolstoja da, ali Dostojevskog ne. Ja. Moj ukus. Naravno, naravno. Sad smo malo prevideli muškarci i ženu na jednoj slici. Pre ove. Ta slika se zove Život kakvi su me učili. Muškarac i žena, da. Da je muškarac baš muškarac, da je žena baš žena. Da će slika biti izložena. U Ečredu? Da. Ovo mu dođu kao neke vile gorske ili Ne, moraju biti šumske. gorske, mogu biti obične čobarnice. Da. Čemu je razlika? Pa, u suštini i nema mnogo. Nestale su i čobanice ima vrlo malo, a vila gotovo da sad ne mogu se ni naći ni sresti. Kažu da se povukle. Ima ih, ako ih nanjuš, ima ih. Dobro, to da. Poznavac će ih naći. Ali ja sam slušao priče moje majke pa i dede, bake. Dakle, u to vreme, a to je bilo pre nekih 6-7 decenija, su se sretale i vilinska kola i tako, da prosto je sad to ne možeš da čuješ. Sve te energije su još uvek tu. Naravno. I u nama i oko nas. Samo što ih ne vidimo. Ili su se one malo uklonile. Ili su se ljudi prepali da ih nema. Mi živimo u čudnim vremenima. Baš to hoću kaže ljudima koji će doći na izložbu. Znači, mi živimo u vreme kada svi imaju nekoga, a svakome još mnogo treba. A mi sve danas što radimo vrlo površno, za sekund, za deli, čitamo naslov, ne čitamo čak ni vest. Zato molim ljude koji dođu na izložbe, evo pozivam sada ljude na izložbu u kulturnoj stanici Ečček 15. aprila, da pogledaju moje slike malo pažljivije. Jer mislim da će se onda ona otvoriti. Jer svi ljudi koji imaju moje slike su mi obično pričali da je to nešto što im treba, dolazili iz mojih slika i da to zrači sa mojih slika. Sad, kad si to rekao, neki kritičari, ovo je prava umetnost, dela Miše Mihajla Kravceva predstavljaju sam život i svi bi trebalo da ih gledamo svakog dana. Sad ovo što si rekao, treba gledati te slike. Ovo je napisao, kako god već, profesor, doktor Đorđe Grasso, stalni selektor Venecijanskog bijenala. Đorđe Grasso je bio oduševljen mojim slikama i on me mnogo izložbi otvorio i na mnogo izložbi stavio zajedničkih. I kad je već Novi Sad u pitanju Grasso, to postoji jedna pristojnita priča. 2020. mi smo pregovarali, ja sam tada bio prvo u kako se zove ona vaša firma za čizme, podsjetite me. A, da nije Manual? Manual, bio sam tamo za salu da pregledam, pa sam bio u Mlinari stari, pa smo gledali onda već ga nije bilo, ili makar nije bio obnovljen. Kad je to bilo? 2020. 2021. sam ja predložio Đorđu Grassu. Pa jeste, Ečreg je već bio obnovljen tada. U jednom periodu je bio zapušten. Onda mi ga nisu pokazali. A, nisu pokazali, da. Đorđe Grasso je bio spreman da napravi izložbu koja je bila bijenale sa svim vodećim savremenim slikarima koje bi on doveo i kad bih on pozvao ne bi dali svoje slike za to, da to budu u Novom Sadu.
Ja sam govorio da je Novi Sad bolji od Beograda. Ne, nemojte vi da niste volili više Novi Sad od Beograda. Ne, ja sam Beograđan. A dobro, Novi Sad je srpska Tina. Ja volim Novi Sad, ja imam neku moju istoriju, to ćem nekom drugom prilikom, ja neke moje istorijske trenutke u Novom Sadu. Ali realno ja sam objasnio da je to grad koji će tako poštovati umetnost, da će ga napuniti da je željan i da jako poštuje umetnost. I on se složio sam. I onda je došla korona. Kad smo sve skoro dogovorili i napravili, došla je korona i sve na upravo. Onda je Novi Sad bio centar kulture evropske. I sve tu. Mislim, to i dalje stoji nekom dugom štapu, ali ja bih volao da jednog dana možda to i obnovimo. Eto, to je ta priča o Đorđu Grasu. Da. A ove devojke, koja je to priča? Mesec? Luna? Pa ovo je više priča o muzici i noći. Ovo se zove sonata, Mesečeva sonata. Mesečeva sonata? Pa priroda je sama zvuk. Samo priroda je zvuk. Ja recimo kad... Prvo zvuk bio. Prvo beš reč. Kako kažeš? Svetlost pa reč. Svetlost. Svetlost pa reč i onda tek kad se postoji svih 7 planeta može da se dobije ta. I Bog reče Merkur neka bude svetlost i bi svetlost. Tu ćemo jednom drugom prilikom, to je priča za 25 minuta. A onda su moje majice koje sam dobio sve vreme i vrlo sam ponosan na njih sa mojim reprintovima. Mišo, gledamo dela jednog od majstora evropskog surrealizma, Miše Kravceva, koji je već izlagao na nekim najvažnijim izložbama. To je također napisao profesor dr. Đorđe Graso. Pred nama su dela jednog osobenog slikara kome je glavna vrlina upravo to što je osoben i potpuno svoje. Ovo je napisala Mirjana Živković. To je početak moje karijere. Mirjana Živković, kultna, ona urednica kulturne strane politike. Da. Ona mi je otvorila u male ljudi koji me otvorili izložbu i tu sam ponosan. U Skadarli mi je otvorili izložbu u kući Đuri Jakšića i ona je rekla ovako, ovo je slikar koji ima svoj stil. On će uspeti ili neće uspeti. Ali će uvijek biti osoben i njegova prva osobina je osobenost. Ja sam bio strašno ponosan na to. Da ne liči ni jednog drugog i da gura svoje. Baš sam bio ponosan. Dakle, svetlost. Slika jeste igra svetla i tame. Tako je. A knjiga je igra reči. Koja je razlika boje i reči? Za mene ne postoji. Ja mogu da se izražavam bojama. Ajde ovako da postavim za kratko, jako kratko. Sad izvinjam se ako sam stereotipan, ali koje su 3 osnovne boje? Crvena, plava i žuta, ili tako? Da. Ja kažem ovako, da plava i žuto dolazi iz bele. Žuto je sunce, zvezda, svetlosti. Plavo je nebo, da li je tamno plavo, da li je svetlo plavo, noć, dan. Zemlja je crvena iznutra, naša krv je crvena, telo iznutra crvena. Sve što je crveno vuče pažnju, ima zemljinu težu. Vuče ka sebi, zato da crvena boja zamara i iritira. Zelena boja, boja kiše, odmara oči. Zašto? Spojite plavu i žutu. Ako su boje plavog neba, dobit ćemo smaragnu. Znači prva kiša nekada, kada je pala na zemlju u pravoj liniji, ovako kao energija, daje energiju, zato zelena odmara oči. U stvari sve piše. Pa dobro, ja razumijem taj jezik. Kad bi se ga malo samo... Da, ali cilj je da ljudi ne razumeju. Slušao sam Mirjanu Bobić Mojsilović. Koji je dobar pisac. Da. I ona, jedan od razgovora, jedna od njenih nekih razmišljanja, gde kaže, nažalost, u vreme socijalizma u kome smo odrastali, mislim na generaciju svoju, bilo je sramota otprilike kao slušati baku i deku. Ideš kod bake i deke, ali sad oni pričaju o nekim stvarima kao šta kada je ovo moderno, socijalizam je bio modern. Nije bio baš kao ona kineska revolucija, mada kineska revolucija očigledno nije toliko štete napravila jer Kina je vele sila. Ali oni slušali deku i baku. A i ja sam, vidim da si ti... Pa jesam, ali ona kaže, nažalost, kamo sreće da smo mnogo više naučili i sačuvali, jer mnoga znanja su nestala. Savremena medicina se sada zove medicina, a tradicionalna medicina se zove alternativna medicina, a tradicionalna je nešto što je staro 1000 godina. A sve su te nauke nastale iz jedne nauke koja je bila nekad. I onda ih je neko podelio 1000 nepotrebnih nauka. Dakle, ovo što kažeš, prosto je cilj, očigledno da što manje znamo, da bi moglo da se... Nekome ko želi da ljudi ne znaju, da. Ali okej.
on nije stvarao Sion i sveto, onda ne možemo ništa i to stalno priča. Ono moj čuveni izrek, to sam rekao i mislim u Sputniku. Kad se zemlji dosadi, reče Kirut, izbaciti sve bacile, pa idemo ponovo. Da, a ti bacili neće moći da naude vjerojatno jedino mravima, pčelama i tako tim uzvišenim bićima. Pa nisu oni pravili čoveka. Ostaće, Bog je stvorio čoveka. Nije to tako lako. Nije to baš tako lako. Bog je čoveka uradio po svom liku. U svakoj našoj ćeliji je kosmos. U svakoj našoj ćeliji znači imate proton, elektron oko njega, u jezgru je ovaj, kako se zove? Neutron. Neutron, tako je. Znači, u cijeloj toj kombinaciji na trećem radikalu od jezgra se javlja prve fizičko-kemijske promjene. Zemlja beše treće planeta Sunca, pitao sam. Znači, u svakoj našoj ćeliji se odvijaju životi po gradaciji brzine svetlosti i vremena. I ako se ja napijem, ovaj u meni će imati jako loš period. Ako sam ja dobar i pametan, oni će živjeti u blagostanju. I tako je gore, tako je dole. I što je gore, to je dole. To je tačkovna rečenica. Tako i ja tumačim. Da. Škola bi trebala da nas uči da mislimo, a ne da Tako biflamo, kako su govorili. Tako je. I da se ne snalazimo, kako Da se se nas nauči. nabifla, jer kaže, Iguman Stefan, recimo u manastiru Velika Remeta, kaže, obrazovan čovjek. Pa nije obrazovan čovjek onaj koji je pročito, ne znam nija koliko. Obrazovan čovjek je onaj koji ima obraz. Tako je. To je ključno. Tako je. To je obrazovan čovjek. Kao što domaćin nije onaj koji ima ne znam koliko, 100, 200, 500 lanaca, nego onaj koji je domaćin. Mogu li ih i u gradu? Može da ima i nekoliko svega, ali da bude domaćin. Tako je. Slažem se. Šta je to što ti želiš da svojom umetnošću, ajde, pošto sada ne govorimo o tvojim knjigama, da će Bog da predstavimo? Jako brzo obećam gledalištu. Jako brzo će imati predstav nekih novih knjiga. Pa ćemo onda divaniti u tome, ali evo tvoja umetnost, slikarstvo. Vidjet ćemo verovatno opet, ako nam naš, evo ga, Cvele nam pokazuje opet, hvala režiji. Ima neka poruka koju ti imaš unutra ili to dolazi samo, ili da li razmišljaš kad slikaš ili... Pa nekad sam u transu. Biti iskren. Ja ne znam koliko sati kada slikam. Ne znam koliko je prošlo vremena. Vidim ove plamence što kažu komšije, mnogo mi je lepši taj izraz zato što je pravi. Bravo. Viš kako te slika ispravno podigla je ono što je u toj slici. Jeste. Nisam u ti oblici. Ja sam to rekao i bojom. A sve te boje, cela ta energija svuda oko nas, u nama i mi osjećamo. Ono što je rekao ovaj Grasso, profesor, stvarno što više, Cvele nam je baš mnogo puta puštao, ali što više gledam na velikom platnu, jer ovdje imamo ovaj tvoj mali, ajde, ne volim te strane reči, flyer, ali ovaj... Slažem se. Sa najavom i sa ovim slikama koje su male, mali katalog, da tako kažem. Ali kad ga vidim kad ih vidim u stvari na velikom ekranu, drugačije potpuno deluju. Siguran sam da uživo tek je... Uživo, zato i pozivam publiku. Moje slike uživo i moje slike u mojoj monografiji ili na sajtu ili bilo gde. Kako je to ogromna razlika? Ogromna je razlika. Zato sam hteo da kažem da prosto te vuče da ih gledaš ponovo i ponovo. Prijaju oko. Drago mi je. Prijaju oko. Zato sam ih i slikao. I prenose tu poruku bi trebalo da ispunjava čoveka. Jer umetnost bi morala da napuni čoveka, znači, da mu daje energiju. Kao što ljubav daje energiju, kao što hrana daje energiju, kao što san daje energiju, upravo tako. Da, moram priznati da depresivne, mračne slike meni ne prijaju. Niti ću ih ja ikada slikati. One govore, dobro, neko ih slika jer je ko zna šta prošao i proživeo u životu i onda to... Više slava i ti ja smo prošli svaštvo. Da li davimo druge ljude sa tim? Ja mislim da je to nepristojno malo. Evo za kraj, još jednom samo da podsjetimo gledaoce, nakon Vaskrsa 3 dana,
U sredu 15. U 18 časova. 18 časova, a kulturna stanica Ečeg, predivna, doterana. Divan, zaista divan prostor. Da. Pravo mesto za ove tvoje slike. Ja ti se zahvaljujem na gostovanju. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti da predstavimo novo izdanje tvojih knjiga, da popričamo o nekima od njih. Hvala ti što si došao do naše televizijske kuće i radujem se da se vidimo u Ečegu. Bože zdravlje. Ja se već radujem i vidjet ćemo sigurno mnogo puta. Bože zdravlje. Hvala ti, Miša. Hvala tebi.